Pa ja znam da mene svi vole i ja sam jako sretna zbog toga. I stvarno gde god dođem, dobijam poruke iz raznih mesta. Tako da ne bih, nikad nisam izdvajala ljude i ja pevam onima koji mene vole. I uvek sam, od kako znam za sebe, tako sam naučena, vaspitana i prosto bitno je da te ljudi vole. I kogod da te voli, ja volim da ispoštujem svakog ko mene voli. Pa ja sam to samo potvrdila, ali bit će vremena da pričamo na tu temu. Ove godine sigurno ne? Ne. Divno je bilo. Baš lepo. Da, ja sam danas došla iz Crne Gore. Jesi pitala takav poziv ili je prosto bilo iznenada? Pa iznenada je bilo. Kada mi menadžer javio da su pozvali, naravno da mi je bilo drago i stvarno, eto, zahvaljujem se ovom prilikom na gostoprimstvu i prelepo je bilo. Ja sam došla nekako taman pred nastup i bilo mi je bitno i razmišljala sam o tome samo da napravim što bolju atmosferu i da oni budu zadovoljni. Ja sam pevala svoj repertoar, tako da kada sam sišla sam u jednom trenutku kod njih tamo i tražili su mi, čekaj da se setim koja je pesma bila. Znam da me mlada pitala da li može za nas kasno i da li je ta pesma bila, ja sam rekla jeste. I onda smo pevali nešto drugo od Cece, a sad ne znam tačno koja je pesma bila. Pa pevam s vremena na vreme, pevam kada znam. Pošto radim dosta klubove pa nema ni potrebe, svaki vikend sam negde. Tako da kad se namesti, kada znam, kada zove neko koga poznajem ili na neku preporuku, onda da. Ja sam rekla da bih voljela da imam devojčicu. Ali, naravno da bi on voleo, ali sad imam neke poslovne planove, pa ćemo to kasnije, da. Ne bih sad, Aki ima, eto, već 3,5 godine, kad nisam odmah jedno za drugim, onda ću još malo da sačekam. Tvrdoglav je na mene, Filip je bio veći zvrk kada je bio mali. Mama mi kaže da sam bila mnogo mirna, a njegova majka kaže da nije imao mira sekund, on je to povukao na njega, ali je tvrdoglav na mene, kako kaže, znači ne možemo, bukvalno šta god kaže, tako moramo da uradimo. Ne možemo da ga prevarimo nikako. Ja sad nisam dugo bila. Što? Pa zato što sam radila celo leto, pre toga sam pripremala album, ali ću ići sad ovih dana. Ja se družim, sa onima sa kojima sam se družila i pre. Tako da, kada odem negde tamo na piće, kada odem do grada, ja sedim sa ljudima sa kojim sam i presedala i pozdravljam sve iste ljude, mislim sve isto, što se mene tiče sad. Da li me vole ili ne, ne znam. Ma nije Viktor. Nije se Viktor verio, ja sam to videla, ja sam pomislila, rekao je moguće da se verio da ja ne znam. I onda sam pitala Filipa, kaže, aha, sad ću. I Filip mi kaže, ma ne, kaže, bio je kod druga i snimio je druga nego je možda zaličilo vama, da je on sleđan, nije Viktor. A da nije Stefan? Pa Stefan nije sigurno. Da me prati svuda? Da. Pa on dođe kada može, uglavnom radi, nema ga i kada je u prilici, kada je kod kuće, uvek rado krene sa mnom. Mada na nastupe ne ide često, ako sam u Beogradu ili u Novom Sadu, ako je nešto bliže, krene sa mnom. Ako nije umoran ili ako je radio ceo dan, onda kaže, ja ne bih išla ipak sa tobom, ostaću sa Akijem da ne spava večera sam. Tako da, večeras je došao, zato što je tu, sutra ide na put. Znači, nema ljubomora, tako? Nema.